Dobrodošli u treći sat, 150 minuta. U susret Novoj godini Kulturni centar Čukarica po treći put organizuje manifestaciju za naše najmlađe pod nazivom Deda Mrazijada. Na Čukarici je Sofija. Sofija, kakav je program za narednu nedelju? Pa da, Miloše, lep dan za sve stanovnike Čukarice, ali i Beograđane. Naredna nedelja biće bogata programom u utorak i četvrtak. A šta nas to tačno očekuje, pitaćemo moju današnju sagovornicu Marinu ispred Kulturnog centra. Dobar dan i hvala što govorite za 150 minuta. Dobar dan, pozdrav vama i vašim gledalcima kao i kolegama u studiju. Moram da kažem da je inače decembar mesec u znaku nove godine u Kulturnom centru Čukarica, tako da nas dosta toga očekuje. Ja bih najavila manifestaciju Deda Mrazijada koja je danas počela jednim lepim, velikim novogodišnjim maskenbalom koji smo realizovali u saradnji sa predškolskom ustanovom Čukarica. Nakon ovog maskenbala u utorak 27. decembra ovde u galeriji Kulturnog centra Čukarica biće jedna prelepa izložba koja nosi naziv Božićne iskre. Radi se o izložbi najlepših novogodišnjih i božićnih čestitki koje je gospođa čuvala od 1880. godine do 1945. godine. Odnosno nije ih ona čuvala, ona ih je sakupljala, ali iz tog perioda su. I naravno posle ove izložbe očekuje nas 29. decembra u 18 časova jedna lepa predstava za decu koja se zove Nije to sitnica biti pahuljica i druženje sa Deda Mrazom. Ona će se realizovati u velikoj sali Kulturnog centra Čukarica. Koliko ja znam, mališani su imali prilike da ubace u džak svoje novogodišnje želje, je li tako? Naravno, jutros kada smo se okupili posle šetnje u parku, tu je bila jedna velika vreća za želje mališana koje je ostavio Deda Mraz, tako da su dečica iz predškolske ustanove Čukarice zajedno sa roditeljima napisali ili nacrtali svoje novogodišnje želje. Deda Mraz je to kad se maskenbal završio pokupio vreću i vidjet ćemo šta će im doneti za novu godinu. Hvala vam puno na izdvojenom vremenu, a sada ću pitati Darija i Aniku šta su oni to poželili za novu godinu. Anika, zdravo, koje su tvoje želje za novu godinu? Šta da ti Deda Mraz donese? Minđuše i da svi budu srećni. Sigurna sam da će ti se to ostvariti. A ti, Dario? Da igram za Crvenu zvezdu i da svi budu srećni i da lepo provedu Božić. Fudbal ili košarka? Fudbal. Hvala lepo. Eto, čuli ste, zvezdaši, imat ćete buduću zvezdu u svojim redovima, a vi ako ne znate kako da iskoristite narednu nedelju, svakako to možete uraditi tako što ćete dovesti svoje mališane u Kulturni centar Čukarica i zaista uživati. Miloše?